Prošlo je tačno 23 godine od kada je svoj mladi život, hrabro i odvažno, na braniku otačbine na Kosovi i Metohiji položio naš sugrađanin Zoran Ivanović. I ove godine, posljednje večeri tradicionalnog memorijalnog turnira u malom futbolu, položeni su venci i cveće na spomen česku. Venci su položili članovi porodice Ivanović, predstavnici lokalne samouprave na čaru sa predsednicom opštine Milanom Turk i predstavnici mesne zajednice Trstanik 2, kao i opštinskog odbora Saveza Boraca. Predsednik mesta zajednice Trstenik 2 Dalibor Mandžukić se zahvalio svima na pomoći i podršci i istekao da je turnir protekao u najboljem redu. Drago mi je što li je učešće uzelo veliki broj dečijih ekipa, 29 dečijih ekipa. Nešto je malo senjora se prijavilo za, za ovu godinu, ali mi je još jednom da kažem veliko zadovoljstvo gde je veliki broj dece uzelo učešće na ovom turniru. Ono što se kaže na mlađima sve to ostaje. Tako da se nadam da ćemo kroz svu ovu decu ovaj, ovaj turnir održavati u narednim godinama i jednostavno se prisjećati na na Zorana Ivanovića kao jednog mladog dečaka iz Pevca koji je svoj život dao braniti svoju zemlju. Mesa zajednica Trstenik 2 i futbolski klub Gradina su organizatori. Pomogli su nam da kažem, sve firme koje su na području Pejovca, naravno uzeli su učiće i druge. Svima se zahvaljujem, nadam se da će u budućnosti podržavati ovakve stvari i ovakve memorialne turnire održavati i jednostavno prikrupljati veliki broj publike i mališana. Poslednje večeri na programu su bile završene utakmice u pet kategorija, a najuspešnijim ekipama i pojedincima uručene su nagrade i priznanje. Ove godine na radost brojnih ljubitelja futbala koji su uživali u utakmicama ovog turnira učestvovali čak 29 ekipa kod mlađih kategorija koji su pokazali dobro znanje i kvalitet i najavili svetlo budućnost.